Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu izračunavamo suprotne brojeve, dakle kad imamo ovako puno minuseva i puno zagrada, kako da izračunamo vrednosti tih izraza. Sad, postoji više načina kako ovo može da se radi. Neko lakše to može da zapamti da minus i minus kad imamo da daje plus, a kad imamo recimo plus i minus, da će se minus. A sa druge strane, neko to lakše pamti tako što ako imamo paran broj minuseva, onda je rezultat plus, ako imamo neparan broj minuseva, onda je rezultat minus. Ovde recimo imamo minus minus 2, ako bismo se oslobodili ovih zagrada, odjednom bismo došli u situaciju da imamo ovako minus minus 2, dva znaka, dva predznaka, jedan pored drugog ne smiju da stoje, nego moramo da se odlučimo šta će biti rezultat ovog našeg rešavanja izraza. Mi ako koristimo ovo, znamo da minus i minus daju plus, tako da bukvalno ostaće kao rešenje plus 2, a ako radi sa onom, na onaj drugi način da paran broj minuseva daje plus, takođe dobija rešenje plus 2. Sad ovde imamo minus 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 5. Ovaj prvi minus možemo da prepišemo, a rešavamo ovu situaciju u unutrašnjosti ove zagrade gde imamo minus minus 5. Opet, ako se oslobodimo ove zagrade ovde gde više nema, imat ćemo minus minus 5. Znači imat ćemo minus minus 5, a minus i minus je plus, dakle ostaće plus 5. To je dalje jednako, sad se oslobodimo u sledećem redu ove zagrade, pa ćemo dobiti znakove minus i plus. Minus i plus daju minus. Prilikom oslobađanja, dakle, minus i plus daju minus, to je minus 5. Ili ko hoće, neparan broj minuseva daje kao rezultat minus. Ovde imamo 3 minusa, broj 3 je neparan, dakle, dobijamo negativan broj. Ovde imamo minus, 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 minus 10. Ajmo prvo da se rešimo ove zagrade ovde. Znači, ako se rešimo te zagrade, dobit ćemo da ova dva minusa daju nam plus. Tako da ćemo imati minus, minus, plus 10. A to je dalje jednako. Sad ovaj minus i plus, kad se oslobodimo od ove zagrade, će nam dati kao rezultat minus. Dakle, bit će minus u zagradi minus 10. I na kraju, kad se oslobodimo ove posljednje zagrade, imamo minus, minus 10, a to je plus 10, jer minus i minus daje plus. S druge strane, drugo pravilo glasi, ako imamo paran broj minuseva, da je rezultat pozitivan. Ovdje imamo 4 minusa, dakle to je paran broj minuseva, rezultat je pozitivan. Sad ovde imamo ovo minus, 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 minus 8, oslobađamo se prvo ove najunutrašnje zagrade, ovaj minus i minus će nam po ovom pravilu dati plus. Dakle, imat ćemo minus, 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 plus 8. To je dalje jednako, oslobađamo sad ove zagrade. Znači, uvek se oslobađamo najunutrašnjih zagrada. Minus i plus daju minus, tako da ćemo ovde imati minus, minus, minus 8. To je dalje jednako, nastavit ću opišem dole. Oslobađamo se ove zagrade i ovde nam se javljaju minus i minus, minus i minus je plus, dakle bit će minus plus 8, to je dalje jednako, na kraju se oslobađamo i ove posljednje zagrade, minus plus 8, minus i plus daje minus, dakle bit će minus 8, ili imamo pravilo da neparan broj minuseva daje minus, ovde imamo 1, 2, 3, 4, 5 minusa imamo, to je neparan broj minusa, minuseva, dakle, dobijemo rezultat minus 8. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal, vidimo se uskoro u nekom novom videu, pozdrav i sve najbolje!